Dobar dan, ja sam Mihajlo Đurđević, a ovo je Senzal Market Report. Danas je 23. mart 2023. godine. Danas je Market Report dosta kasnije nego inače. Jednostavno se dosta stvari izdešavalo i bilo je nekako neophodno da se sve te informacije prikupe i da se naravno interpretiraju. Prvo je naravno najbitniji događaj sinoćni koji je u pitanju kamata u Americi. Kamate su podignute za 0,25% i ovde možemo vidjeti generalnu reakciju tržišta. Ovo je dakle QQQ, on je u suštini prati Nasdaq 100 i nekako njega više posmatram nego S&P, iako bi možda bilo merodavnije posmatrati i sam S&P. Ovde on je generalno volatilniji, ali svakako pomeranja su, tačnije smerovi su slični, iako procenti pomeranja naravno nisu jer je Nasdaq volatilniji. Ovde smo imali dakle pozitivnu reakciju tržišta generalno na to što su podigli kamate za 0,25%, kao što možete vidjeti, pa i onda desio se određeni pad i ovde dakle 18:30, ovo je dakle sat vremena razlike, treba uzeti u obzir. Ovde dakle Pavel krenuo da priča i ovde smo opet imali negativnu reakciju, pa smo onda u suštini imali pozitivnu, jer je generalno Pavelov stav bio davi, što znači da nije bio agresivan. I ovde, negde prilike je gospođa Jelen zauzela, tačnije naporekla je da ona spekulacija koja je bila po pitanju toga da će Amerika stati iza svih depozita preko 250.000, ona je rekla da zapravo se još pitanje uopšte da li će to biti, da li će, da to tek treba da ide između ostalog i pred kongres i da se odobri i tako dalje, što je pod velikim znakom pitanja i generalno se tržište u tom momentu uplašilo i onda smo imali ovaj veliki sell-off, pa opet neki blagi pullback. I onda smo na kraju završili u sasvim solidnom minusu. Međutim, danas tržište otvorilo pozitivno, ali ovaj rast je nešto što u ovakvim tržišnim uslovima treba biti poprilično oprezan. I jednominutni time frame je vrlo nezahvalan, dakle, i za ljude koji i traduju, a pogotovo one koji su dugoročni investitori, oni ne treba da bude previše bitan. Meni je lično interesantan da ga posmatram zato što između ostalog i ceo dan provodim na berzi. I na primjer, šta sam ja danas radio, hteo sam da uhvatim deo ovog rasta. Ovde sam otprilike kupio leveragovani ETF koji ide, dakle, puta 3 prati QQQ. Onda sam nekako mi je bio ovaj rast i nerealan. Ovde sam negde izašao i ovde sam negde upalio short. I kao što možete vidjeti, dakle, on se kretao u tom kanaliću, nekom periodu i onda je nekako otišao ka dole i generalno dosta manji performans danas smo imali nego inače. Ali generalno, ono što ja radim u ovim tržišnim uslovima i to je opet veoma i zahteva dosta i vremena, a i naravno nije ni malo lako, to je da nastojim da uhvatim što više rasta i generalno gledam da ne budem previše long, znači da ne držim previše pozicija, gledam da imam veći procenat keša koji mi daje tu fleksibilnost i generalno sam krenuo dakle, da upravljam svojim nalogom od negde pri početku februara i ovde možete vidjeti performance, dakle negde oko 4% i plus, s druge strane je, i ovde bukvalno možete vidjeti da sam ja nastojao da hvatam taj deo rasta, a da minimiziram taj pad i taj gubitak. Tako da ja i dalje smatram, i to pričam mesecima, da primarni fokus treba biti na očuvanju kapitala, a da će biti bolje vremena i ta bolje vremena će biti dosta bolja za, dakle, da se kupi i drži. Naravno, sve što pričam opet nije finansijski savet. Osvrnuo bih se i na obraćanje Jeroma Pavela, ali pre toga, dakle, na druge makroekonomske vesti. Imali smo u Švajcarskoj, Švajcarska je povećala kamate za 0,5%. Imali smo i u Americi building permits, koji su bile nešto bolje od očekivanja na mesečnoj osnovi, dakle, building permits su dozvole za gradnju, su bile, dakle, više 15,1% naspram očekivanih 13,8%. Imali smo initial jobless claims, koji je bio nešto niži od očekivanja, i new home sales koje su
takođe bile nešto niže i generalno consumer confidence u Europskoj uniji je bio nešto loše od očekivanja, ali i dalje je negativan. Ovdje imamo dakle i onaj Fed Watch Tool koji stalno pokazujemo u poslednje vreme i ovde možemo vidjeti dakle koje su očekivanja za kamate, dakle šta tržište zapravo očekuje, šta kalkuliše, koja je verovatnoća i prema svemu sudeći smatraju da 61,2% da više neće biti povećanja, dok 38,8% da će biti još jedno što između ostalog Pavel tači FOMC najavio. Ovdje imamo dakle detaljno ovo CNBC, dakle oni su jako dobri za praćenje vesti, veoma su ažurni i ovde su faktički svi komentari Pavela i FOMC-a. Dakle, ovo je prva dakle vest koja je izašla da su oni povećali kamate za 25 baznih poena, što je zapravo 0,25% i to je u range najveći još od 2007. godine i onda su signalizirali da ćemo imati još jedno povećanje. To je opet niže od onoga što se inicijalno očekivalo pre ovog problema sa bankama, dakle očekivalo se da bude iznad 5,25, plus sad po svemu sudeći će ta terminalna stopa biti negde oko 5,1. Takođe, Fed je i promenio generalno šta je pisalo na njihovim ranijim izveštajima i ovde kao što možete vidjeti njihova izjava se promenila, oni su izbrisali ongoing increases, jezik kad je u pitanju povećanje kamata i to je još jedan može biti signal da su oni opet zauzeli taj malo daviš i oprezan stav. Takođe imali smo izjavu od JP Morgana, dakle David Kelly koji je rekao da Fed ima problem da uradi pivot, tačnije da prestane sa povećanjem i što više da krene da smanjuje kamatne stope i ono što on smatra je da su oni to trebali uveliko da urade i da idu više ka neutralnoj poziciji, trenutno su na restriktivnoj. On takođe smatra da je centralna banka bila previše agresivna u podizanju kamata. I onda smo imali i obraćanje dakle Jeroma Pavela koji je rekao da će Fed iskoristiti sve njihove alate kako bi bankarski sistem ostao siguran. Takođe on je napomenuo da je američki bankarski sistem poprilično otporan, dobar, da ima jake kapitalne pozicije i dobru likvidnost. Takođe je napomenuo da postoje naravno problemi i u bankarskom sektoru. Ovde kao što možete vidjeti rekao da je to rezultat tire credit conditions za domaćinstva i biznise, što bi moglo da ima naravno negativan efekat i po samu ekonomiju. Ovde on generalno na šta je mislio, to je da su između ostalog kao što smo imali Silicon Valley banci, da su biznisi ti bili primorani da jednostavno povlače svoje depozite. Takođe između ostalog i osudio Silicon Valley banku, tačnije njihov menadžment, da su bili neodgovorni i da nisu uzimali u obzir uopšte potencijalni kamatni rizik i da se jednostavno nisu hedžovali, što ih je onako poprilično izložilo kad je Fed krenuo da poveća kamate. Takođe je bio oprezan u svom stavu i napomenuo je da ima još dosta prostora da bi se inflacija dovela na nivo 2% i rekao je da će taj put može biti onako malo nezgodan ili što bi on na engleskom rekao bumpy. I imali smo i izjavu dakle njegovu da je napomenuo da su se bankarski depoziti stabilizovali, tačnije odlivi. Tako da to su suštini neke najbitnije izjave. Ovde imamo dakle i to dakle da on i dalje očekuje dakle još teže kreditno stanje po građane. Malo je ovde možete vidjeti koji poznate malo bolje engleski što je on tačno hteo da kaže, jer neke od ovih reči je onako malo komplikovanije prevesti na srpski jezik. Takođe bih još samo dodao i dakle da je rekao da komitet uzima u obzir mogućnosti dakle da
naprave pauzu, ako naravno dođe do neke bankarske krize. I to je ono o čemu je upravo i samo tržište poprilično špekulisalo. I ovde imamo i gospođu Đelan i njenu izjavu koju sam malo pre spomenuo. I ona je zapravo što je rekla, dakle, da Federal Bank Regulator, dakle regulatori, ne uzimaju u obzir bilo kakve planove da osiguraju sve američke depozite bez odobrenja kongresa. Tako da sve zavisi od kongresa i šta će, dakle, da li će kongres to odobriti ili neće. Naravno, ako se nastave ovi problemi, to će sigurno imati veoma negativno utjecaj po američku ekonomiju. Verovatno će kongres biti primoran da odobri ovo kako bi se definitivno uvela stabilizacija u čitav bankarski sistem u Americi. Tako da u suštini to je to za danas. Hvala vam i vidimo se na berzi.